3, 2, 1. Imamo izazov za danas na plaži. Da li znate kakav je izazov danas? Ne. Ovako, postavljam vam pitanja. Ukoliko ne znate odgovor, jednom koficom za vodu stavit ću vodu i poliću vam po glavi. Ukoliko ne znate, ukoliko znate, nema toga. Ili vas prskam ovim pištoljem. Može? Može. Prvo pitanje glasi: koji je glavni grad Grčke? Solun. Nije Solun. Pošto je Dora pogrešila, kazna, prskanje. Idemo dalje. Ovako, drugo pitanje glasi za Eli. Eli, kaži mi, koja je karakteristična ptica ovde za more, za Bugarsku? Koja je karakteristična ptica koju viđamo ovde u Bugarskoj i inače na moru? Kako se zove ovaj... Galeb. Galeb, bravo, nećemo te politi. Galeb, a inače albatros je ptica koja ide za brodovima, koja je karakteristična za more isto. Idemo dalje. Dora, ko je napisao pesmu Plavi čuperak? Duško Radović. Nije. Koji plavi čuperak? Dora je pogrešila. Miroslav Antić je odgovor. Pitanje za Eli. Koliko godina traje jedan vek? 10 godina. Nije 10 ide decenija, vek traje 100 godina. Čekaj. Dora, idemo jedno lakše pitanje. Da li znaš da se nalazi Tokio? U Japanu. Bravo. Eli, za tebe teže pitanje. Koliko sati ima jedan dan? 24 sata. Bravo! 24 sata je jedan dan. Dora, kaži mi, koji je glavni grad Bugarske? Sofija. Bravo! Eli, nabroj mi 3 morske životinje. Ribice, alikove i meduzu. Dobro. Dođi, Dora. Za tebe pitanje, koja je najopasnija životinja koja živi u moru? Ajkula i kit. Tako je. Ajkula, kit. Ima ih više, ali to su najstrašnije. Dobro. Eli, kako se na engleskom kaže mi smo na plaži? Ne znam. We are at the beach. We are at the beach. Sad moramo da te kaznimo. Eli, kako se zove najveći zid na svetu? Kineski. Kineski zid. Dora, pitanje za tebe. Kako se zove himna Srbije? Bože pravde. Tako je, Bože pravde. Eli, da li znaš ko je napisao knjigu Od čitanja se raste? Jasminka Petrović. Tako je. Dodo, da li znaš koji je glavni lik u romanu Bela Griva? Naravno da znam. Dečak po imenu Folko. Koliko? Ako ne znaš odgovor na ovo pitanje, morat ćeš da zanoniš glavu u vodu. Ok? Kaži mi 3 grada u Nemačkoj. Ne znam. Kako? Ajde, seti se. Hamburg. Berlin, dalje. Hamburg. Odmah se zaroni. Imaš toliko gradova. Ajde, pričati sad. Zašto? Što nisi zaronila? Nisam dobro ne. Nema veze, nego zaroniti to ne znaš. Eli, dođi. Znači, ako ne znaš odgovor, ti ćeš da zanoniš, važi? Samo taj video. Da, pazi na Mimu. Ajde da vidimo da li možeš da se setiš neke države na slovo U. 1, 2, 3, 4, 5. Nisi se setila. Naprimjer Urugvaj. Moraš da se zaroniš glavu. Kao kaznu.
Tako je, bravo. Pitanje za tebe, Dora. Ovako, kaži mi 3 grada u Nemačkoj. Berlin. Berlin? Ne mogu da se sećam. Sada. Moraš da zaroniš glavu ako ne možeš da se setiš. Dobro, mogu. Eli, pitanje za tebe. Koje su 2 najveće reke u Srbiji? Vodnem i Sava. Bravo, Eli, svaka čast. Dodo, pitanje ili izazov? Izazov. Ovako, moraš da stojiš na rukama 5 sekundi. Dobro. 1, 2, 3, 4, 5, bravo! Eli, pitanje ili izazov? Izazov. Izazov. Ajde, moraš da stojiš na jednoj nozi 5 sekundi. 1, 2, 3, pade! Eli, moraš da zaroniš sada. Zaroni, za kaznu. Stani. Doroteja, navedi mi 3 jezera u Srbiji. Maričko. Dobro. Tačno. Vlasinsko. Pomoć prijatelja, Vlasinsko, dobro. I Nije zlatno, nego? Vlasinsko. Nije zlatno, nego? Nije zlatno, nego srebrno. Srebrno. Sad si se izvukla. Koje je jelo najpopularnije u Italiji? Koje je najpopularnije jelo u Italiji? Francusko jelo. Francusko, ne lupaj! Pa pizza ili pasta, brzo zaroni, sramota. Brzo zaroni za kaznu. Hajde, hajde. Zaroni. Sramota, ne znaš koje je glavno jelo u Italiji. I današnji challenge na plaži je bio uspešan. Imali ste skoro slične odgovore, mimo ćete se izgubi. Da kažemo. Ćao, vidimo se ponovo u nekom drugom izazovu.